koje će znanje pokazati učenici, to je sad najmanje važno, jeste važno da bi mi mogli na neki način da analiziramo njihovo trenutno stanje i da bi mogli da im nadomestimo to do kraja, ali sam taj rad je do kraja neizvestan. Neizvesno je će biti i to njihovo znanje. Škola nije samo obrazovanje i vaspitanje, škola je život za decu. Vidite, oni u školi uče pored svih tih zahteva školskog programa koji nameće i vaspitanje uče mnogo više. Oni se tu pronalaze, oni su non stop sa svom decom, oni žive u sistemu koji ima pravila kojim oni ne razmišljaju, a moraju da ih poštuju, da ih primenjuju. To im je kasnije potrebno za život. Sada toga nema.